Dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas ćemo igrati Brawl Stars. Imamo prvu partiju. Ajde, idemo, će me zajebati. Znao sam, pičak, pip. Znao sam kad, joj, da trebalo ja da uzmem Daryl. Daryl je najbolji za showdown. Daryl. Rico. Ne, nemoj si izašao iz videa. Evo opet tako. Ima neko od igra, nema niko. You're not coming, please. Joko, sad će mi dođe. Joj, Jesse. Pogodi me. Ubit će me. Život. Joj, bož. Ko sam ja budala. Joj, ko sam ja budala je. A, vrate, mili. Kako sam glupa. Evo go nešto. Golub. Ajde, golub. Sad kad ja dođem! Bim ti mamicu. Otrovao me. Zajebao sam ga. Piper, ne Piper. Fuck you, Piper, pip. Dynamite. Pip, Dynamite. Ima čestova, nema čestova. Može neki promašen. VHP. Znači još koji mi gleda nema čestova. Može se ovdje šta. Evo su Piper i Bull. Tu si princeza. Da. Ovdje Šali pobeđuje, brate. Ne, ovdje Pipe, da, Šali, definitivno Šali pobeđuje. Sad se vratili se malo. Ok, ljudi, da promijenim event. A sada ću i Brawlera. Koji će da bude dobar? Ajde, Rico. Može Rico. Može. Fuck. Smota. Joj, ima je Pam. Mama, pip. Ne budeš tako je. Izem ti Pam, Pam. Ubite je! Ili ga ne znam. Gotov. Ukro mi je kill. Govno jedno. Ne! Mrš govnaru! Izdao mi poziciju. Joj, bože.
Govnete izdao mi je poziciju. Vidio ovoga majmuna. Ubi ga je zglupav. Joj, mi ćemo ovdje izgubimo. Ja ne mogu ovo da verujem. Ko je ono dole debil? Mrš jebim ti mama rekao. Dobre. Joj, s kim ja igram ovo neki pipi tupsoni. Ajde pucali ti mamu. Skidaj. Za malo. Mi smo pukli ovdje. Pukli smo ko bomba. Ko balon smo pukli. A si ga sad najbala fan. Mrš! Mi ovdje pucamo. Ajde, nemoj da puknemo čitavi. Ako ćemo već pucat, ne! Čuvam se. Nema teorije sad da pobedimo. Da ne izgubimo puno igri. Otpada mi ovom Riku glava. Ne, Riku neće go na ovdje koristim više. Ili Broka. Brok. Da, tu Brok. Joj! Šta je ovaj, kako ovaj Dynamite brž? Ne! Zapišem i ovo. Ja go onako chill, sasvim slušno pogodio. Mrš. Se pitam. Ubi ga! A, jesam glup. Izdrži penu. Pa mi ćemo puknemo! Riko! Ajde. Nosite se, ne može. Ovaj je došao. Ni ovaj nije za to. Pa ne znam stvarno koga više koristim. Ne znam stvarno. Sigurno brate neće vrati. Desno nije za to, ali... Zato. Možda Nita. Ja stvarno nadam da biti pola. Nisam vidio koliko... Ne, vjerujte. Dobro, još ima. Brate, ovo moramo da pobedimo. Pare mafa! Ajde, obega! Jes glup! Ba! Ne bi ga, nisam dobio. Gotovo.
I on gotov. Umri li ti na pipu? Bum! Ja ubio me. Dobro, možda i pobedimo ovoče. Ne! Vidi, Riko na Riko jeste... Jes budala retardirana. Ubi ga! Ubili ti ga na groblju. Vidi, izginut ćemo zbog ovoga. Gotovo. Joj! I noni. Joj! Ubite ih, jeste glupi. Jo, ako mi sad i ovo puknemo. Ja stvarno puknem. Joj, još ja mislim mi gubimo. Zbunio sam se. Moja je 1500 za... Čekaj mi da li možda mogu nekog skinem. Da prijeđem, pardon. Ovog Nikola doktora sigurno ne mogu, tako da ne mogu nikoga. Šta da je nekog kika? Ne mogu ni promotat, ni demotat. Možda... Ne, neću na njih da se zavlačim, dobro. Ovo znam već koliko ću da sakupim sve ove kartokene. Svih 4. Da, ovo je dobar. Pošto nema Mortisa, onda ću njega. Pošto je za Brawl Ball najbolji Mortis. Oni već počeli, to je važno. Važno da su oni počeli. Mrš Dynamite. Ubi! Bum! Počeo bez mene. Sramota. Joj, je glupa mat. Jala. Idemo lider. Ja sam glupav. Joj, jes da ovaj der glupav. Oj, brate. Burek. Lik se zove Burek. Bajde kaj jeli. Ovako zvuči Burek. Jes, glupav, Colt. No, jeste. Nikad bi imali takvu taktiku, tek bih pobedili onako lagano. Da jedan stoji vama, ova dvojica trče. Ubi! Ubi Bureka. Burek je moj, pardon. Ne! Aha! Vidi, jedan super power. Time to get distracted. Ubi ga! Ja ću ovako da nosim loptu za sobom. 30 sekundi još da izdržimo. Nek ih vodimo 1-0. Ne! Nemojte me uzeti! Pucaj se! A, to vam je tamo. Sada, ono bilo da je tako ne radi. Ajde, pobjeda. Da li je 2 ili 1 gol, pobjeda je pobjeda.
I burak je Starflyer, super. Baš super. Ajmo game grab i kraj videa. Neću sada kupujem ove. Mada, možda ako dobijem tiketa u častu, odigram i Robo Rumble. Neće biti forma. Ne, nisam trebao Franka uzeti, je glup. Moj Diamond Disk, jer ja sam Super Bull. Super Frank, pardon. Ne, neću tamo se jumpujem sigurno. Gdje je ubegao moment? Ne, ubiću mi Rička. Da. To ga nije poslalo u nebeso. Ne! Nicht! Biće me. Jo, njega će da ubiju. Nisu ga ubili, ali će mene. Uzmite moje dimonde. Ubili su mi Prinda. Jaj. Ja smo ga sada. Što sam ovo za Frank? Gotovi ste bre. Bam. Fuck. Joj, ja sam glupav. Ne pucamo. Beži nazad. Beži majmuno, ne jede nazad. Nek mene ovaj potrese. Dobre, pobjeda će biti. A pobjeda. Sada mi piše, dobro. Bam. Ubili me. 1. Gotovo. Pobedio sam mrtav. Vidimo će biti tiketa. Znanje. Neće biti. Dobro, ništa ljudi. To je to što se tiče ovog videa. Mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!